Good game, sir. Welcome to stream, sir. E4D6, naravno, Pirc smo se složili. Naravno da smo se ovaj mesec Pirc složili da razradimo sisteme kako se kokaju kokice pre podne, kako popodne i C5 u tikvu. Večeras je baš rekao fino, kao krompir. Good game, sir. Naravno, prijatelju, uzmi sve. Uzmi sve što ti život pruža. Danas i cvet, sutra ruža. Dimba, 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 dimba. Ja ne znam šta je večeras, brati. E, sve sam vidjel, ovo stvarno nije fair, brati. Ovo stvarno nije fair, nije fair. Daj mi Bože jedan dan da budem Schumacher. Zamisli taj jedan dan reklame, ženice, drži, prži, vožnja, Ibarska magistrala, nosi me. Adem, gde si Adem Hrvić? Dobroveče, druže, dobrodošli na stream. Kako si, šta radiš? Nema te da svratiš. Malo kokamo kokice ovde i tako dalje i tako dalje. Si dobro, zemlječe, dobrodošli na stream. Ako nisi zapratio, molim te, zaprati me na YouTube-u, DTChess, na Twitchu, TASFD. Do neba ti hvala. Hvala ti, hvala za sve, sve. Sutra s tobom neću biti. Odnosi me živo dalje. Ja te volim, a šta mogu? Idem za Crnu Goru. Sam mislim rekao, nisam. Možda ću otići za Crnu Goru. Možda. Šta radi ovaj zemljak? E6 u tikvu, et. E6 u tikvu. A skakač E4, prijatelju, nisi vidio. LD2, visi mi dama. Na skakač E4 možda će B4. Kad pojedem, da mi visi dama. Nemam gde sa damom. Nije naivan zemljak, et. Pazi da ti kažem, nije naivan zemljak. Ali šta ja digram? Zaprati se, eh, do neba ti hvala, zemljače. Svako dobro ti želim, do neba ti hvala, et. Čekaj, pojedem tu i SD4. Možda da zamutim vodu. E, pojedem ovdje. I SD4. Iako pojede, pojede račiću celu tabloj. Do neba ti hvala. Molim te, preporučuj me svima, prijateljima, poznanicima, drugarima i tako dalje i tako dalje. Da svi dođu na moj kanal, da se družimo, šalimo, upoznamo i tako dalje i tako dalje. Ovo, možda baci u đubre glati. B6, LB7. Visiš kao luster u radnji, prijatelju. Ako sam da kažem. B6, LB7, top C8. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Naravno, prijatelju, da ti imaš sve. Naravno da ja nemam ništa. U nekim pozicijama. Naravno ti. Što nisam nabao LF5, da ga odvedem na more odmah. Umjesto LB7, LF5 nabodem i da baci to u đubre, što se kaže. Ali dobro, i ovako će da baci u đubre. I ovako će moj zemljak, kad pojedem LD5, da baci u đubre. Top E8, top C8. Drži vodu do gosti jodu i tako dalje. Dobro, idemo dalje, vrti. Dama D2, šta pretiš ti, zemljače, sa dama D2? Imaš ti pretnju za početak. Ne pretiš ništa u 300. U 300, u 400 ne pretiš ništa. Top E8 da držim ovog. Ili LF6, možda LF6 ima LF5. To ti je ideja, zemljače. Ma da, igraćemo tu završnicu. Što da ne, vrti? No što da ne, prijatelju, ja sam uvijek za završnicu. Ja sam uvijek za završnice, kakve god one bile, vrti. Čekaj, ja pet, da ga malo... Da ga zacementiram, čisto da mu ne dam neke pozicije. Pa dobro, ti ćeš tamo, ja ću vamo, et. Znaš kako se kaže? Nosi me, vodi me. Pitam kuda? Čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Možda sam malo slabiji. Da, možda sam malo slabiji, pazi, u nekim pozicijama. Možda sam, prijatelju moj, malo slabiji. Ovdje će da me vodi na more. Ovdje će zemljak da me vodi na more. I to ozbiljno da me vodi na more, jer to samo pre podne. Ima kako čovjek igra neke pozicije, što se kaže. Slabiji sam ovdje, priznam da sam slabiji. Da, slabiji sam ovdje. Kad nisam ja odigrao LF5, moram da budem slabiji. Definitivno sam slabiji. E sad je diskutabilno šta odigrati, kako odigrati, s kim odigrati. Veoma diskutabilna pozicija. Može dama D7 i top E8. Možda. Može dama D7 i top E8 da se zgrčim nekako. Nekako da se zgrčim. Nekako da se zgrčim. Možda sam pogrešio. Da je promjenim celu tablu, sunce ti poljebim. Nećeš ili hoćeš? Hoćeš. Pojde promjenimo celu tablu. Ja sam prijatelj uvijek bio za izmene. Ja sam uvijek bio prijatelju za promjene, izmene i tako dalje i tako dalje. Čekaj, dama D7. Moje dama D7 drži vodu. Ajde dama D7 drži vodu do gosti i odu. Preti mat, preti brato tetke. Preti mat, preti brato tetke. Dobro, ne pretiš ništa. Nudim ti remi. Nudim ti remi za početak. Dobro, nećeš, ne moraš.
Nećeš, ne moraš. Pa dobro, daj, mora da držimo vodu, malajte. Daj, prijatelju, malo da držimo vodu, što se kaže. Nećeš, Remi, ne moraš, Remi. Jedi, Dene, nemoj da si gladan! Jedi, Dene, nemoj da si gladan! Gde ćeš? Tu stani! Tu stani, zemljače, tu stani! Gde ćeš sad da staneš? Ovde će da staneš, tu sam, tu nisam vidio, et. Nisam vidio, nek mi nosić po crveni! Ide H5, ide Milan, do vrata ide, brati. Ma ide Milan, prijatelj moj, do vrata ide. Ma ide Milan, do vrata, et. Ma ide Milanče, do vrata, zemljače. Ma ide Milan, do vrata, zemljače. Gde ćeš? Gde ćeš sada? Ma ide Milan, još jednom, et. Ma ide Milan, još jednom, zemljače. Ma ide Milan, još jednom, zemljače. Ma ide Milan, odavde, zemljače. Tako je, stani na šah, tako te volim, et. Šah ti je, zemljače. I evo me ovde. Dobro? Drži vodu. Pala mi je, vrat.